A onda je on meni rekao, biznis je rat, ako ne ubim ja tebe, ubićeš ti mene. Onako, ja sam mislila da se šali. Ja sam shvatila da ja ne mogu da idem nekim utabanim stazama i da mene uvek inspiriše neki put kojim se ređe ide i nešto što niko nije radio pre mene. Mene sve to prestalo više da inspiriše, sve mi je postalo previše i ja sam samo pustila. Nisam se više čak ni borila, ni pokušavala da to sve vratim jer to više nije bila moja igra. Dobrodošli u Fusnota podcast. Ja sam Aleksandra Petrovski. Ceo svoj profesionalni život bavim se postavljanjem pitanja. Najviše me zanimaju priče iza priča i logika iza razmišljenja. Tako i nastao ovaj podcast. Amiko Fusnote je Culke, globalni provajder inovativnih usluga. Hvala im za ovu podršku, a kako vi možete da podržite dalje kreiranje Fusnote, saznajte u opisu ove epizode. Moja današnja gošća je preduzetnica, inovatorka i kreativka, predstavnica funky biznis generacije koja je potpuno disruptovala tradicionalni biznis. Završila je orijentalne jezike i književnost, međutim, tokom svoje karijere je postala pionir u brendiranju, strateški i kreativni lider i specijalista u oblasti komunikacija. Žaklina Nikolić-Kušić živi između Pariza, Beograda i Atine. Neprestano uči i istražuje, a u svim svojim projektima pokušava da implementira trendove koji će tek doći. Žaklina, dobar dan i dobrodošla. Žaklina, ko ste u suštini vi kada sklonimo sve vaše poslovne titule i one dobijene obrazovanje? Pa ja sam jedno veliko dete, dakle, i ono što mene karakteriše to je da sam pre svega jedan avanturista, istraživač opšteg tipa, pošto me sve zanima, radoznala sam i ne mogu ni da postignem nikada da zadovoljim te sve svoje znatiželje koje imam od ranog detinjstva. Večiti đak, stalno učim i tako isto volim i da prenosim znanje. Ono što bih još rekla za sebe to je da sam ranoranilac, da jako malo spavam, da volim rano da ustanem, jedva čekam da počne dan i uvek mi je spavanje bilo gubljenje vremena. Ali nekako mi nije problem da malo spavam, jer ono što je život ispunjeniji, intenzivniji, to sam i ja raspoloženija i bolja. Ono što me naročito inspiriše je da ulepšavam stvari oko sebe, da li je to soba u kojoj živim, ofis, agencija ili je to ceo grad, park, tako da kroz moju karijeru, sticajem okolnosti sam se nalazila u nekim situacijama kad sam i gradove cele ulepšavala i kako kažem, pokretala neke inicijative. Sad kroz neke organizacije pokušavam i da ulepšavam svet ceo i ekonomije i privrede kroz afirmaciju žena naročito u tehnologijama, tako da ono što me inspiriše je reč ne može i za mene je to kad neko kaže da nešto ne može, za mene je to uvek neki pokretač da pokažemo da može jer sam sigurna da ako postoji volja da uvek postoji način, tako da to su neke stvari koje mene određuju. Isto tako ne mogu da radim ono što ne volim i što me ne ispunjava, ne mogu ni za kakve pare, jednostavno bila sam u prilici i to sam uvek odbijala zato što kao nikada je novac nije jedina inspiracija i onda nisam najbolji član tima. A kada nešto volim, onda sam zaista mogu da budem izuzetna i da pomeram planine zajedno sa svojim timom i eto, to su neke stvari koje mene najviše određuju i eto, prosto kažem to prenošenje znanja i učenje i opet prenošenje znanja jer za mene je znanje najveće bogatstvo i nešto što možemo da dobijemo, što neko može da nam pokloni ili što mi nekome možemo da podarimo, to je nešto što ne može niko da nam uzme, uvek ga nosimo sa sobom i jednostavno tu nema laži, nema prevare, vredimo onoliko koliko znamo. I nekako je to ono što vas dodatno, to znanje koje se nosi sa sobom gde god da smo i šta god da radimo, karakteristično za vas svi kažete ja sam građanka sveta i živim na relaciji Pariz, Beograd, Atina i hvala što ste izdvojili ovo vreme tokom ovog kratkog boravka u Beogradu. I sada kad smo mi krenuli da nabrajamo šta ste vi sve radile, ovaj podcast je planirano da traje sat vremena, samo bismo tih sat vremena utrošile da kažemo to. Ali ja želim da čujem koji su to onako
bez obzira što ne volite da se osvrćete u prošlost, onako najsvetlije, šta smatrate za najsvetlije tačke u smislu da ste vi lično promenili paradigmu ili pogled ka tome, ili da ste nekome, bilo pojedincu, bilo nekoj zajednici, promenili pogled na nešto? Pa ja mogu da kažem slobodno da je cela moja karijera promena paradigme i u kontekstu moje neke sudbine, gde sam ja zapravo kreativac, nikada nisam mislila da ću se baviti bilo kakvim biznisom i poslom, jer jednostavno to nije moj, ne osjećam se tu, niti sam se obučavala, ja sam diplomirala sam arapski jezik i književnost, mislila sam da ću biti pisac, ili ako je ne arhitekta, to je nešto kao bilo sledeće što me zanimalo, ali obzirom da kad sam i završila orijentalistiku, ja sam shvatila da ja ne mogu da idem nekim utabanim stazama i da mene uvek inspiriše neki put kojim se ređe ide i nešto što niko nije radio pre mene. Tako da se desilo zapravo da sam ja postala preduzetnica i to u kreativnoj industriji koji je sada kao ovaj tehnološki hype oko tehnoloških kompanija. U trenutku kad sam ja završila fakultet, krenula je ta kreativna industrija i ti, kako da kažem, novi oblici rada i mi smo, moja generacija i mi koji smo ušli u advertising i u te kreativne industrije, mi smo i napravili neki totalni disruption, da smo uneli emocije i kreativnost i u biznis, jer glavna stvar, naprimjer, koji su mene obučavali kad sam počela da radim za Sači i Publicis, da ne smem da pokažem emocije na sastanku, moram da budem calm and measured i da ne pokažem ni da sam srećna i da sam razočarana, što ja nisam mogla i pre svega sam bila rukovođena emocijama. I onda smo napravili faktički i ja pre svega kao žena u biznisu, agenciju koju sam napravila, a to je sve bilo iz ljubavi, ja nisam znala šta radim, ja sam samo radila ono što volim sa ljudima koje volim i to smo radili 24/7 i kroz to smo se i družili i stvarali neke, kako da kažem, u jednom ratu zahvaćenoj zemlji koja je nekada bila najlepša zemlja na svetu. Mi smo nešto preduzimali da prosto opstanemo, da se dokažemo i da postanemo neko i da na neki način doprinesemo. Tako da sticajem okolnosti, ja sam postala i preduzetnica i napravila sam jednu od najvećih kreativnih agencija, to nije bila jedna, to je bilo 5 agencija, postala sam partner i Publicisa i agencije Sači i Zenit Optimedia, pored toga sam imala i izdavačku kuću sa 5 časopisa koji su sve bili, jedan od njih je bio i Yellow Cab, pričat ćemo kasnije, koji su, ja sam to radila sve, a nisam ni osjećala i nisam ni znala šta zapravo radim i postala jedna od najvećih žena preduzetnica u toj kreativnoj industriji u istočnoj Evropi, možda i u Evropi, tako da to je jedna od stvari gde ja, da kažem, u to vreme, to su znači kraj 90-ih, pričamo tamo od 95-a, 6-a, 7-a i taj neki pik koji sam u tom poslu doživjela je neki 2007-a, 8-a, 9-a, kada smo i postali jedan od kreativnih hubova za Coca-Colu, jedini Publicis agencija u svetu je bio beogradski koji je bio kreativni hub za Coca-Colu za ceo svet s jedne strane, a sa druge strane smo i bili jedna od najkreativnijih Publicisovih agencija na svetu i najinovativnijih. I, na primjer, ja kada odem u Publicis Paris, da je centrala i pričamo o budućim trendovima, imali smo svake godine Future Trends, gde nam ti najbolji istraživači i stratezi pričaju o tim budućim trendovima. 50% tih budućih trendova smo mi već bili implementirali u projektima naših klijenata koji su nas zaista obožavali i to je još jedna stvar. Dakle, čime sam se uvek ja ponosila i moji timovi da smo bili ponosni na ono što smo radili za naše klijente i to nikada nije bilo samo za novac. Tako da i treća stvar je opet u kontekstu Publicisa je da je taj svetski tim koji smo mi imali tih godina u Beogradu, kada je Srbija bila najomraženija zemlja na svetu, agresor i tako dalje, da su nama svi dolazili iz celog sveta, te velike svetske kompanije, njihovi timovi, da dođu u Beograd, da sa nama rade i da videš kako je moguće da u jednoj takvoj zemlji postoji jedan takav tim. Ono što je neki jedan od najvećih komplimenata koji ja sa radošću pominjem je i kada smo dobili neki tender za Telekom Italiju, onda je predsjednik Telekom Italije rekao da kada vidi da takvi mladi ljudi, a mi smo tada bili svi užasno mladi, ja sam bila najstarija, a svi ostali su bili još mlađi, da kad postoji takav tim u Srbiji da je on siguran da Srbija ima budućnosti bez obzira
na sve što se tada dešavalo. I kakav imidž bio, da. Da, tako da u tom nekom smislu danas ljudi koji su sa mnom radili u tom timu, ja već, kako kažem, Publicis Beograd više ja ne vodim, ostala sam suvlasnik u Publicisu u Skoplju, ali i time se više ne, ja sam delimično izašla iz te industrije. Ljudi koji su radili sa mnom, oni su sada vodeći stručnjaci po celom svetu, a mnogi od njih su i ovde vode, tako, najveće kompanije, medijske kuće, tako da je to je ono, ako mogu da kažem, na što sam najviše ponosna, pored gomile projekata u kulturi koje smo radili non-profit, jedan od njih je Yellow Cab, Dečija filharmonija i fondacija Deca Deci. Evo, meni sad uvek mi je drago kad vidim Belgrade Dance Festival, Beogradski festival igre, kada je počinjao, mi smo imali praznu salu, a ja sam nagovorila VIP koji mi je tada bio klijent danas A1 da budu sponzori. Sava centar, imali smo 3 prva reda popunjena i neki najveći uspeh je da tada svi zajedno shvatimo da je to dobra investicija i da oni nastavi da i dan danas prate festival igre koji verovatno ne bi postojao bez podrške VIP-a i A1. A koji smo opet nekako svi zajedno i dizajn znak koji se i danas koristi takođe uradila moja agencija non-profit kao i mnoge druge stvari, Oktobarski salon, Muzej savremene umetnosti, Beogradska filharmonija, kampanja za podmlađivanje publike i tako dalje. Meni je, osvrnut ću se na to bez obzira što sam rekla malo pre da mi je Yellow Cab fantastičan, da sam ga baš mnogo volela, ali taj moment kada je Dečiju filharmoniju i baš mlade izvođače slušalo na Tašmajdenu, pa skoro 20.000 ljudi, to je ono nešto što, koliko god da ste vi uticali na druge karijere, ovo je ipak nešto što je možda onako potpuno nezaboravno i za svu publiku koja je bila tamo. Jeste. Ono što je mene stalno bolelo u našoj sredini, a to je tamo od početka 90-ih i sa pojavom tog turbo folka, stalno smo i novina koje su pričale da na naslovnim stranama moramo ipak da imamo neke žene polugole, da neko nasilje i tako dalje, da to prodaje novine. Ja sam uvek i dan danas sam ubeđena da to nije istina. Samo je daleko teži put i moramo da imamo pametne novinare koji su obrazovani, koji znaju da stvari neke koje su kompleksnije prenesu na jedan pitak način. Tako da je Yellow Cab nastao kao moja vrsta bunta, jer sam tada sarađivala sa svim medijima i na neki način bila veliki kupac, jer su preko mene, imala sam veliku medijsku agenciju, i preko mene su svi ti veliki klijenti radili zakup medija, medijsko planiranje i tako dalje i onda sam na neki način imala uticaj da ipak mogu da nešto kažem i da me neko sasluša što me danas ne sluša niko jer nemam tu vrstu uticaja. Tako da oni to je nemoguće i tako da i onda je Yellow Cab nastao kao bunt da pokažem da može da se napravi jedan časopis koji je kulturan, koji zagovara neke vrednosti kulturne i da on može da bude profitabilan. Tako da Yellow Cab je počeo prvo da se deli besplatno, tu su radili svi moji prijatelji koji su pisali besplatno i ljudi iz moje agencije i ja lično i on se 2-3 godine delio besplatno i onda je na zahtev čitalaca koji nisu više hteli da jure da bi našli svoj primerak negde jer onda nestane posle izvesnog vremena, na zahtev čitalaca smo mi stavili na kioske i počeli da ga prodajemo. To se sve dešava u trenutku kada print mediji već počinju da gube svoj primat i on je bio upravo i dugo je i opstao, bio je dokaz upravo toga da kvalitetan sadržaj itekako ima publiku i može da bude profitabilan. Yellow Cab je bio i profitabilan, tako da u jednom trenutku neko je hteo da ga kupi, da Ladrija Medija, više se i ne sjećam, ali mi nismo teli da ga prodamo jer ga nismo radili zbog para i onda kad si me rekla, kad smo oni pokušavali da obračunaju, a mene je baš zanimalo kako će oni da obračunaju i taj brand i vrednost tog, onda su oni, ja sam rekla, ali to je malo, zato što vi niste obračunali taj emotivni profit koji mi svi imamo i mi koji na njemu radimo i ljudi koji ga čitaju, jer on je apsolutno bio. Toliko imao veliki taj respekt, što je najteže da brand, ugled, da brand i poverenje i tako da prosto nismo tada našli taj zajednički jezik jer oni ne bi znali ni da ga održe. Sad se ovdje više pitanja otvorila, ali ja ću pokušati da budem koncizna. Prvo me zanima, vratit ću se na taj moment emocija, ali on je imao neki svoj životni vek i dosta vaših projekata ima neki svoj životni vek. Bitno mi je to iz ugla što
nekada se držimo nekih svojih ideja kao pion plota, bez obzira što su oni prevaziđene. One u tom momentu su fantastične, mi njima uživamo projekat ili šta god je to bilo, ali treba da znamo kada je kraj. Kada je, da. I prošlo vreme. Da. Kako vi osjećate to? Kakav imate odnos prema tome? Pa ja, evo, kao što sam i rekla, ja i ne volim da pričam o prošlosti, jer zaista i mislim da svaka ideja ima svoje vreme i da neka moja iskustva danas nisu relevantna uopšte za mlade, ali je uvek bitan princip jedan. To je da bi nešto ispalo dobro i da bi bilo vanserijski. Znači nije isto da nešto bude dobro i osrednje i da bude great. Kako se kaže, vanserijski. Znači to je taj neki... Fenomenalno, tako je. Da bi nešto bilo fenomenalno, iza toga moraju da se fenomenalni ljudi koji zaista to što, osim što znaju i to vole, znaju da prenesu, imaju neku harizmu da privuku i druge ljude i obično mi mnogo više uložimo nego što iz toga zaradimo. Mislim novčano, ali ono što dobijemo, a kažem što većina ljudi ne računa, a ja toga najviše sam to zaradila, to je taj dobar osjećaj, te sreće, ponosa onim što radim i kvalitetni ljudi sa kojima ja ceo život sarađujem i koji su izuzetni u svakom smislu i kao stručnjaci, eksperti i kao ljudi sa kojima delim iste vrednosti i oni su žive širom sveta, tako da... Malo pre, možda niste, ali nismo na taj način razgovarale. Kada sam vas pitala ko ste u suštini vi, ja bih rekla da ste vi u stvari protočnih dobrih emocija. Pa hvala vam na tome, to mi imponuje. Odnosno mediji za dobre emocije. I kako zapravo uspevati, jer ni nositi se, mnogi ljudi danas nekako beže od rada sa ljudima i to je najteže da radimo sa drugim ljudima, posebno da njihovu kreativnost, energiju, produktivnost i emocije na kraju dana kanališemo da one budu konstruktivne. Ne mora nužno da budu pozitivne, ali da one budu konstruktivne. Ništa veliko ne možemo da napravimo sami. Dakle, to je prvo jedna činjenica sa kojima ljudi moraju da se za sve veliko što želimo da napravimo, potrebni su nam saradnici. Niko od nas nije savršen, svi imamo mane, ja sam pre svega veoma svesna svojih mana i onda za ono u čemu ja nisam dobra, trudim se da nađem ljude koji jesu kada realizujem bilo kakav projekat. A onda od njih ne očekujem da oni budu savršeni, nego sam spremna da prihvatim njihove mane u kontekstu ako je osoba ok, ako nije, kako da kažem, prosto... Ako zbirna vrednost, ne mora svakog dana da bude najbolje moguće. Da, ali ne mislim ako su iste vrednosti, ako je etika neka ona osnovna i bazična, to mora da se zadovolji. Prosto ispod nekih stvari ne možemo da idemo i projekti koje radimo, oni prosto zahtevaju određenu vrstu i etičnosti i dobronamernosti i širine i ljubavi prema drugim ljudima. Tako da ja prosto volim da radim sa ljudima, ne volim ni da radim sama, čak nekad i kad mogu nešto da uradim sama i na projektu 90% uradim ja posle zovem neki tim i onda se ljudi uključe i od toga, kako da kažem, nešto nauče, ali se dalje inspirišu ili dobiju neku vrednost da posle neko kaže, pa i ti si to radio to i tako da meni je uvek lepše da radim u društvu i volim da učim od drugih ljudi i isto tako da ja ono što znam podelim drugima zato što se na taj način uvećava i znanje i sreća i pravimo bolje okruženje. Spomenuli ste, mislim, to mi je dobar šlagvort za naredno pitanje i to je jedan od vaših projekata. Vi ste 90. godina u Srbiji bili žena preduzetnica. Prvo ste radili ste u marketinškoj industriji, da, i spomenuli smo taj neki odnos bez pokazivanja emocije i slično, što je muški princip, možemo da kažemo, a kroz sve što vi radite, mnogi su žene zapravo u biznisu i u drugim sferama gde su visoko pozicionirane došle na to mesto oponašajući muškarce. U smislu tog muškog principa, a ipak postoji određena razlika i muškarci i žene donose ono što je potrebno, ali na drugačiji način, bilo u biznis, bilo u šta drugo. Kako ste zapravo u tome uspeli? Mislim, jer postoji neka, ne mogu da kažem, tajna, jer ste vjerovatno to na drugačiji način unovčili i on kao rekli, ovo ti je recept, izvoli, hajde primjeni. Da, mislim, ja sam sve radila intuitivno, moram da priznam, jer nekako mene je to sve zadesilo, ja sam se zatekla u nekim okolnostima
i uspevala sam da iskoristim momentum. Smatram da u životu za sve postoji momentum i ako ga tada ne iskoristimo, on se više ne pojavi ili se ne pojavi taj. Tako da i obično mi nismo spremni. Koliko god da smo se za nešto spremali, mi obično za to nismo spremni jer obično se i očekuje gomila nekih drugih stvari koje mi nismo predvideli. Tako da ja prvo mi smo odrasli u Jugoslaviji gde se nije ništa, mi smo igrali fudbal sa drugarima, tukli se u svoje vreme, ja nisam pravila uopšte razliku da ja nešto ne mogu, što dečaci mogu ili kasnije, čak naprotiv uvek smo i mi devojčice bili lideri u većini stvari, tako da nisam imala nikad taj problem, ja sam to počela tek da osjećam kada sam postala globalno relevantna, kad sam podobila neke nagrade, kad sam skrenula pažnju na sebe i bila veoma mlada i onda se zadesilo da budem i kreativni direktor i CEO ili već general manager Sači Skoplja. To je tada bilo još, uvek bio je vlasnik Dragan Sakan, jel tako, čovek koji je ovde pokrenuo tu celu industriju od koga smo svi učili. I ja sam tek tada kad sam to postigla neki uspeh, vanserijski postala svesna da su onda zapravo, bio je trigger jedan, radili smo Skoplje Jazz Festival i ja sam radila potpuno non-profit, čak sam dodala i svoj novac za spot, pošto klijent, Jazz Festival nije profitabilna naravno, a ja sam toliko verovala u taj projekat i bilo mi je stalo da se kao eto mlada, kreativna direktorka, da se afirmišem u tom globalnom Sači networku koji je tada samo cenio kreativce. I onda sam prepoznala da je to neka big ideja i čak sam i svoj novac uložila da se napravi taj spot i kad smo podobijali sve te nagrade, ja sam se vratila iz Njujorka gde je taj ceo materijal za Skopski jazz festival bio i proglašen za najbolji. Ja se vratila u Beograd i onda je, to jest došla iz Skoplja u Beograd jer i radili su i moje kolege, Slavimir Stojanović je tada radio taj plakat i ostali, svi su bili uticajni kako i umetnici na neki način. I onda odjednom mog imena više nije bilo, moje ime je nestalo. Kao zapravo, jer ja sam bila kreativni direktor na projektu i neko koji je i producent, ja sam dala i novac za to. I onda sam ja zapravo shvatila, oni su mene sklonili kompletno, moja mama je gledala dnevnik i onda je videla da mog imena nema, šta si ti uopšte išla u New York, pa nije lepo da se kitiš tuđim perijem. Tako da ja ni svoju rođenu majku... Verovala, jer su sada se verovalo dnevniku i politici i to se pojavilo i u politici i onda Dragan Sakan, da sam ja jako volela i cenila i od njega sam užasno mnogo naučila, on mi je dao sve prve prilike koje naravno su jako važne u životu. Kada sam došla da ga pitam šta se desilo i zašto je to tako, mislila sam da je greška. A onda je on meni rekao, biznis je rat, ako ne ubim ja tebe, ubićeš ti mene. Onako, ja sam mislila da se šali, pa mi je trebalo vremena da u stvari je on to zaista, ja sam se previše istakla, u Sačiju globalno su čuli za mene, oni cene kreativce, to je zlatno doba advertisinga, kreativci u Londonu koji su teliti kao vodeći kreativni direktori, copywriteri, kad hoće da odu iz agencije, oni im stave s mašnicom Porschea ispred, pa oko toga bude PR i tako dalje. I onda sam ja rekla, ok, ako je biznis rat, onda ok, sad krećem, morat ćemo da ratujemo, ja mislim da je biznis udruživanje, ali ako moramo da ratujemo, ja ću onda i da pobedim, jer je vreme, mlađa sam, vreme je na mojoj strani, imam energije, mogu da radim i besplatno, nemam troškove tolike, tako da, nažalost, ja sam to, mislim, bila sam jako naravno razočarana, mlada, pogođena, sa suzama u očima sam naravno izašla i razočarana, ali sa druge strane to mi je dalo zaista snagu i posle 2 godine sam ja zaista i uzela Sači licencu, iako sam već imala i Publicis, zato što sam bolje radila za klijente koji su tada bili prevashodno Sačijevi, a to je bio Procter & Gamble i još neki i pošto me niste pitali, a ja sam to kao negde kad smo pričali, kad sam najsrećnija, to je bio jedan od mojih, ali ne zbog toga što sam ja, to u materijalnom smislu, što sam ja uzela tu licencu, nego nekako što smo se namirili, zato što to nije bilo okej. Ja sam bila mlada osoba u nastajanju koja je sve radila iz najboljih namera i, kako kažem, doprinosila na kraju krajeva i Sačiju u Beogradu i u Makedoniji i Sačiju globalno, a dobila sam tako na neki način, ali me to ojačalo i na kraju krajeva
posle toga sam i bila zahvalna Sakranu i pomirili smo se, ispričali, tako da mene to prosto nateralo da skočim u vodu i da postanem samostalna, zašto sam ja u suštinski bila spremna, a to nikada ne bi uradila u nekim drugim okolnostima. Tako da nikada to zapravo nisam ni uzela za zlo, to mi je bila najveća lekcija u životu. Ali ne mislim da treba tako da se radi. A kako u tom trenutku vi prolazite kroz to, rekli ste, vi ste mlada ženska osoba, nekako ste mislili, kao ja sam za taj trenutak dotakla zvezde i sada dobijem takav šamar. Da. I kako ste konvertovali baš, ok, u tom trenutku sad vi sad kad sagledate, kažete, to jeste stvarno bila moja najveća lekcija i ostalo, ali da to bude na kraju dana nešto što je dobro i pozitivno po vas. Jer tu postoji period kada svi se mi ukopamo na neki način, taj moment pepela našeg. Tako je. Prvo, sad je to stvari prirode. Većina žena, pošto smo nekako ipak slabije i emotivno to nas više nekako ubije ta sama emocija nego što je muškarce, ja sam drugačija, mene to inspiriše, da zaista pokažem da neko nije bio u pravu, da ispravim neku nepravdu, jer sam smatrala da je to ogromna nepravda. Sa druge strane, opet sad dolazimo do drugih ljudi. Moj tim u Makedoniji, jer ja sam tada bila direktorka tog skopskog ofisa koji sam sama napravila od početka, bez ikakvih investicija, mislim sa strane, i to je još jedan bio od nekih uspeha i što je meni dalo samopouzdanje, ti moji ljudi su mene apsolutno obožavali i hteli su da rade sa mnom. Moji klijenti u Skoplju su me takođe apsolutno obožavali. Kad sam ja došla da kažem ja sad odlazim iz Sačija i pravim svoju agenciju, oni su svi došli kod mene. Tako da nije to bio sad neki veliki za mene. Ja sam samo to što sam ja već imala i radila i postigla, ja sam sad samo to prebacila u svoj biznis. Tako da... rekli ste da ovaj slučaj koji ste ispričali, da to nije vaš princip, da se toga niste niti držali, niti da se danas držite. I voljela bih da se zadržimo na tome, zato što vrlo često imamo, a vi ste neko ko je vrlo zaslužan za AFA i tako dalje, koje radi sjajne projekte, osnažujući žene. Uglavnom, kada govorimo o tom ženskom osnaživanju, imamo moment gde jedan deo žena kaže, ako sam ja to prošla, treba i ti da prođeš. I na neki način, ne mogu kažem, su možda veći neprijatelji nego muškarci ženskom uspehu i postignuću i sledećem iskoraku, bilo to u karijeri ili privatnom životu. Pa nažalost, ono što kako je AFA i pokrenuta, svoje vremeno pre 6 godina, ja mislim, uradila sam neko istraživanje sa ELom, časopisom, i sa Granda Romom, koja je tada se upravo negde targetirala i ciljna grupa su bile uspešne žene. Uradili smo jedno istraživanje na velikom uzorku žena iz raznih oblasti, doktorki, novinarki, profesorki, CEO-ova, i onda smo pitali šta im smeta u njihovoj karijeri. Bio veliki uzorak i radili smo i online, i 1 na 1, i fakultet je jedan bio uključen sa studentkinjama koje su to radile. I onda smo došle do zapanjujućeg otkrića, a to je da su žene najveći problem jedna drugoj. Da ima naravno i porodica i previše rade, mi radimo 3 puta više nego muškarci. Iako smo, na primjer, muž i ja CEO, ja radim još i kod kuće i brinem o deci i to je tako svuda u svetu. Tako da mi nemamo vremena za networking. Imamo uvek ulogu ekonoma kod kuće. Tako je. Mi nemamo vremena za networking, nemamo vremena za samousavršavanje i nemamo vremena za samopromociju. To su 3 stvari u kojima su muškarci bolji i zbog čega su oni i dan danas, 50-100 godina posle neke te emancipacije, mi smo poslednjih 50 godina mnogo manje uradile žene za žensku emancipaciju, iako smo podjednako obrazovane, čak imamo i više i doktorantki, nego što su žene u prvih 50 godina. Tako da mi imali smo stagnaciju, sad su se malo žene opet probudile, a faktički smo imali tu vrstu stagnacije. Tako da, ali ono što je najveći problem, žene ne pružaju jedna drugoj podršku. I tu postoji neki animozitet i da te žene koje uspeju, onda one misle da su one već uspele zato što su same po sebi bolje, što isto nije tačno, nego je, ali kažem, ima naravno i ovih koje, ja imam ogroman krug svojih, kako da kažem, prijateljica koje sam stekla
i kroz svoju agenciju koje su radile kod mene, a danas su uspešne po celom svetu i klijentkinja i raznih saradnica i mojih ličnih prijatelja i da nema tog networka, nema šanse da bih bila uspešna. Dakle, ne može niko da bude uspešan da nema svoj network uspešnih ljudi i muškaraca i žena koji ga podržavaju. Tako da kada je AFA nastala, ja sam to upravo i pokrenula sa svojim prijateljicama iz celog sveta, koje su 2000, mislim da je bila 16. napravili smo taj prvi summit, Women Leadership Summit u Beogradu i one su došle iz celog sveta ovde na poziv da mi to pokrenemo i da prosto ta ideja zaživi. I AFA jeste globalni network, ali ono u čemu se mi razlikujemo od drugih ženskih organizacija je da podjednako uključujemo i muškarce, zato što je gender zajednička tema i zajednička, ne problem, nego nešto što moramo zajedno da rešavamo, jer društvo u kojima su žene podjednako uključena su daleko naprednija, srećnija, te ekonomije su naprednije i timovi, ako pogledamo, to je dokazano i kroz razne istraživanja koje, na primjer, IKEA je naša velika podrška, mi sarađujemo sa svim korporacijama koje imaju gender kao taj svoj pilar, pokazano je dokazano da su timovi koji su izbalansirani, gde muškarci i žene podjednako učestvuju, su kreativniji, profitabilniji, etičniji, agilniji i da donose bolje rezultate, tako da je... I nekako, da niste vi spomenuli, ja bih spomenula to da mislim da je izuzetno važno što kada se priča o podršci ženama na bilo koji način osnaživanju, žena da treba i tekako da sede muškarci, jer sve ostalo izgleda kao zavera. Da, pa nema potrebe, stvara se antagonizam još veći. Da. Muškarci nisu krivi, to je istorijski proces, prosto tako nam je, mislim, žena je stvorena, jel tako, od rebra muškarca, tako da krenemo još od tih nekih momenata, tako da žena se negde borila, ona pre 100 godina nije imala pravo na svoje vlasništvo, nije postojala bez konteksta muškarca i bila je vlasništvo braće, muževa, svoje dece, muške i tako dalje, tako da to je jedan proces koji je zapravo jako kratak i sad mi kad gledamo i kad su žene dobile pravo glasanja u jednoj Švajcarskoj koja je najnaprednija, najinovativnija zemlja na svetu, žene su tamo dobile pravo 70. godina. I to čak posle Jugoslavije. Da, mi jeste, mi smo tu bili prilično, smo prednjačili, tako da to je jedan proces koji je relativno veoma kratkotrajan, 100 godina nije ništa. Puno je postignuto, ali ima još puno toga da se postigne, pogotovo imajući u vidu da mi danas raspolažemo znanjem i mogućnostima. Ono što je problem je da još žene mnoge ne primećuju i mnogi će vam i reći da nemaju problema, ali to što one nisu imale problema, ja isto nisam imala. Imala sam 2 ključna momenta, ali zapravo to ne znači da druge nemaju i da mi ne treba da pomognemo tim ženama koje imaju. Da, to sam baš pričala kada sam gostovala u jednom podcastu, da, nešto što mene u tom trenutku nije omelo, ne znači da neke druge žene ne bi sprečilo u tome da nastave neki svoj put. Ja verujem da je puno žena da im se desilo to što se meni desilo, da bi one odustala i otišla na neko drugo mesto da rade kod nekog drugog. I podvile rep, ono što se kaže. Da. Spomenule ste 3 stvari kao vrlo ključne, umrežavanje, ako je ženama nedostaju, vreme za samousavršavanje i samopromocija. Rekli ste mi malo pre da kod ovog trećeg niste u onome kako se danas to doživljava dobri, odnosno da niste postojani zapravo toliko, ali ste u samousavršavanju izvrsni. I kako uspevate, eto, ok, vaš sin je između ostalog sada momak, veliki, ali kako uspevate i taj deo, jer bez obzira što imamo vođenje timova i projekate koji su u toku, u kakvoj god oni formi bili, istovremeno da bismo bili relevantni za bilo šta ili da bismo napravili sledeći korak, to vreme za samousavršavanje i za dalji napredak treba da izdvojimo. Pa ja jedino što radim kontinuirano od kad znam za sebe je da čitam. I jednostavno knjige i časopisi su moji najbolji prijatelji. I sve odgovore za sve probleme koje sam imala, nedoumice, sumnje, inspiraciju, sve sam pronašla u knjigama, časopisima i to je nešto što, kako da kažem, apsolutno je deo mog života, ja ne moram da odvojim za to vreme, ja to non stop radim.
ono što isto što mene određuje, to je da ne mogu da radim ono što ne volim. I najveća privilegija ili možda najveći uspeh je što sam uspela da svoje interesovanja pretočim i u neki svoj posao koji mi omogućava tu materijalnu egzistenciju koja je dostojanstvena sa jedne strane, a sa druge strane me stalno hrani da se osjećam, da se regenerišem i da me posao ne umara, nego naprotiv da on mene stalno regeneriše. I meni je smešno kada je to gomila saradnika koji su prošle kroz moje agencije i projekte, kad kažu, posao nije moj život. Ok, dobro, mislim kako nije život kad najveći deo provodimo na poslu i meni je, ja sam završila arapski jezik i književnost, tada u tom trenutku je stranica prevoda koštala 50 €, daleko više od $50, više nego bilo koji i to je bilo najlukrativnije, radili smo puno sa arapskim zemljama. Ja to nisam volela, ostavila sam. Onda sam počela da radim u JAT-u. JAT je bio najveća svetska kompanija u kojoj sam ja isto zbog znanja tih silnih jezika, pogotovo arapskog i turskog, mi se je bila blistava budućnost. Ja sam u JAT-u bila najgora, prosto mene to ništa nije zanimalo, bilo mi je dosadno i to o čemu i ništa nisam doprinosila i na kraju sam otišla jer sam se tu osjećala, bila sam nesrećna, u stvari idem na posao i svako jutro sam nesrećna. I tada su se već moji roditelji zabrinuli pa su rekli, mislim, ovo sad stvarno već neozbiljno, u to vreme nije niko radio što voli, nego radi što ti to omogućava jednu dobru egzistenciju. Neku traku, onako industrijske. I ja sam onda uspela da kad su me oni pitali, dobro, šta ti hoćeš? Pa hoću da radim posao koji volim sa ljudima koje volim. To je bila iluzija. Mislim, meni su se svi smejali. Ali ja sam zapravo to uspela. I kako sam i počela da radim za Sači, sa Draganom Sakarom, tako što sam pročitala opet jednu knjigu u kome je on pisao kako je on uspeo. I onda sam ja videla kroz njegov primer da je to moguće i tako sam počela da radim za Sači i Sači, a radeći u advertisingu ja sam mogla sva ta svoja interesovanja koja sam sticala godinama i znanja koje su inače bila besmislena, koji su na nivou hobija, ja sam to pretočila u jedno veoma kredibilno zanimanje koje je zaista potrebno i koje ne može bez tako širokog obrazovanja. Tako da u advertisingu ne možete ili uopšte u marketingu i komunikacijama vi ne možete jer mi pravimo koncepte. A ono u čemu sam ja i što sam na neki način i moja agencija, što smo mi i patentirali 2000-ih, kad to niko nije, da radimo brendove sa svrhom. Da se novac ne troši, budžet klijenata tek na puku promociju, nego da radimo nešto dobro što je za ciljnu grupu i da se promovišemo na taj način, stvarajući taj goodwill i dobar što se vraćalo opet brendovima i biznisima daleko više i budžet se bolje trošio nego tek kako pustimo reklamu i kažemo mi smo najbolji, najlepši, koristite naš proizvod. Što je sada onako što je sad najtraženije moguće. Trend, ali i danas samo 20 ili 30% svetskih kompanija to radi na pravi način, većina samo priča o tome jer ne znaju to da naprave. Da bi se to zaista napravilo, potrebno je upravo to obrazovanje, da razumete šta se dešava sa svetom, da razumete koji su problemi vaše ciljne grupe, da sa njima saosećate i da onda napravite nešto u čemu oni žele da učestvuju, tako da... Mnoge osobe će se pronaći u tome što ste malo pre rekli, da ste htjeli, da ste odbili da su vam neki pod jedan poslovi bili, nisu vam bili zanimljivi, to je jedna stvar, a druga stvar, što ste rekli, da sam mnogo svojih različitih hobi i interesovanja uspela da pretočim u nešto. Ne mogu svi da rade u kreativnim industrijama, naprosto, niti su prema njihovim veštinama, niti s druge strane ima dovoljno mesta za tako nešto, ali kako ipak ste istrajali verujući u to da vi radite onako, ono što je pravi, da ste drugi uspeli da ubedite u to? Pa to su uvek rezultati. Znači, ali kada ste na početku, da rezultata nema. Pa ja sam i one man band. Ono što je dobro, to je, kažem, opet zbog tih različitih interesovanja, ja sam vrlo brzo sve mogla da uradim kompletno sama, manje više. Uz medija planiranje to nikad nije bilo moje, kao i sada plasma na digitalnim, prosto ja nisam taj tehnološki mind, nažalost, jer mi živimo sada u tehnološkoj eri, kada ako ne razumete neke stvari, ne možete prosto svoj biznis da digitalizujete i ne možete da budete relevantni, tako da sad ulažem veliki i ogroman napor da to razumem i sve može da se nauči, samo je pitanje želje da utrošimo vreme i svoju energiju, a da onda žrtvujemo nešto drugo. Tako da, ovo, šta ste me pitali, kako sam bila ubeđena da to mogu? Pa zato što sam rešena da mogu i da ću sve da uradim što je potrebno da to bude uspešno. I ono što su na početku klijenti kod mene cenili,
kad su videli, jer u trenutku kada se raspada Jugoslavija, Beogradski Sači je bio jedini koji je kredibilno radio i slovenački delo, studij i tako dalje bilo, ali Beogradski Sači je stvarno bilo mesto da su se stvari radile na pravi način i ta cela metodologija iz Londona je isto stizala, know-how i tako dalje. I ja sam postala, posle godinu dana rada u Sači, ja sam postala partner i kreativni direktor u agenciji u Sači u Skoplju, a kako sam to postala? Tako što niko nije hteo da ide. Sakan je podelio sve svoje najbolje ljude, dobio je pravo da otvori u svim zemljama sada novim i poslao je svoje najbolje ljude da budu tamo managing direktori, kreativni direktori, a Skoplje je ostalo prazno. Ja sam pitala zašto tamo niko ne ide, pa kao tamo nema tržišta, mi nikada nismo imali klijente, nećemo da investiramo. I onda sam rekla, dobro, ako ja sad tamo dobijem klijenta i obezbedim odmah sredstva da ofis počne da radi, da li ja mogu da budem vlasnik, da budem partner i da budem direktor? Pa on je rekao, čovjek može, uopšte nije ni očekivao da ja to uspem. Pa nisam ni ja baš očekivala, ali preko JAT-a sam već imala neka poznanstva i znala sam da oni tamo prave aviokompaniju u Skoplju i onda sam otišla u Skoplje i ugovorila za tu aviokompaniju da radimo ceo branding. Ja nisam ni znala baš šta to sve tačno tada znači, ali sam čitala kroz knjige i tako da klijenti su uvek osjećali da i oni to ne znaju, ali da ja znam i da ću se potruditi da oni dobiju najbolje što može u tom trenutku. Tako da ta vrsta mog komitmenta nekog i to da sam manje više da gotovo da ja se i ne znam sad baš da se setim da sam negde napravila neki stravičan propust. Naravno, dešavalo se i to, ali smo uvek u hodu. Kada ste iskreni i sa svojim klijentom i sa svojim timom, vi u hodu menjate i ne držite se kao pijan plota. Nikada ništa nisam tvrdila da je 100% sigurno i da će, samo kažem, ja verujem. Prethodna iskustva su pokazala, ajmo da probamo zajedno, menjat ćemo usput. Tako da, kada postignete to uzajamno poverenje sa svojim klijentom, sa svojim zaposlenima, onda je to, vi uvek nađete rešenje, tako da. Kako uspevate, spominjali ste sada, kao iz mojih prethodnih poznanstava, iz JAT-a, znala sam da ću. Eto, vidite, network je uvek bitan. Da, i to, i da osetite, mislim, da li možemo to da sad baš govorimo u čistoj intuiciji, da osetite šta je to kuda treba da idete? Pa ja kažem, to je taj momentum koji, i neki strah isto tako. Ja sam se uvek plašila da mi ne prođe život bez veze i da nekako, sećam se ne znam da li je to bio Bora Stanković, nešto kad smo čitali, pa kaže, uvek se u njegovim očima se uvek se videla ta čežnja i večita tuga za nečim što nije proživljeno. I ja sam se uvek plašila da mi nekako život ne prođe pored mene, a da ja ne osetim sve ono što sam čitala u literaturi. Tako da. A kako vas to ne preplavi zapravo? Pa preplavi me, naravno. Koliko? Preplavi, naravno, svakoga preplavi, ali onda se borimo, pa neke stvari. Evo ja, na primjer, ako me sad pitate, meni je uvek bilo smešno to kad sam bila na vrhuncu karijere u publicisu i to kad sam imala tih 5 agencija u nekoliko država i radila za Coca-Colu te kampanje za ceo svet i za neke druge klijente i ja sam tada bila samo mama i samo sam radila. Ništa drugo. Nisam postojala za svoje prijatelje, za svoje roditelje, za svoju porodicu, ni za samu sebe. Nisam išla u džim, ovo što danas žene kao obavezno moraju. I onda sam bila na nekom skupu pa su me i pitali kao sve smo mi kao uspešne i onda kako mi to sve uspevamo. I sve su došle isfenirane, sređene, nas 10, bio neki 8. mart. One žene sve pričaju to. Ja kažem, ja sam ovde zalutala. Prvo, ja se malo osjećam da sam loša mama, a samo te 2 stvari u stvari sam fokusirana. Jedno vreme mislim da sam loša mama, a drugi put mislim da sam u stvari najgora, kako kažem, direktorka ili već šta god u svojoj agenciji, jer stalno imam utisak da nekako to je neki osjećaj s kojima celog života nema, pa kad me pitaju isto balans između privatnog života i pa nema, mislim balans praviš, jedno vreme si malo više u porodici pa si onda malo više i to isto osjetiš kad moraš. Ja sam za svoje dete kad je krenulo pubertet, ja sam sve ostavila i 3 godine sam bila full time mama. Jer sam shvatila da sam mu potrebna. Kao što prethodnih godina sam mogla i da ga zaboravim u obdaništu jer sam egzaltirana nekim projektom, pa on čeka tamo sa čuvarom i to mi je zapamtio ceo život, stalno si me zaboravljala sam ga samo jedno.
Ali da, drago mi je zato što ste ovo ispričali, jer imamo onako opštu populavu, mi smo sve savršeni, to zapravo pogotovo šteti ženama, mi smo sve savršene u svakoj ulozi i uvek smo potpuno doterani, to redovno idemo u teretanu i slično, ali to... Ja tek sad idem u teretanu zato što mi je važno zbog zdravlja. Prethodno je bilo, bavila sam se nekim sportovima koji su isto bili zadovoljstvo i koji su me onda održavali u nekom, sada već u nekim godinama moramo ozbiljnije da se pozabavimo i onda se menjaju i neke rutine. Ali sada više nemam obaveze oko deteta na način na koji sam imala ranije, tako da se te okolnosti isto menjaju. Kako od jedne karijere koja je fenomenalna, odlučite da budete full time mama? To nije lako u tom momentu, pogotovo što ih sad kao kažete, ja uvek se plašim da mi nešto ne promakne i tako da je taj FOMO drma skroz. Pa ovo što ste rekli, ja sam u jednom trenutku bila preplavljena svim što sam radila i postala sam čak i usko grlo. Dakle, ja nisam menadžer i onda kada je biznis postao ogroman, zaista, a ja toga nisam ni bila svesna, jer sam ja radila dnevne poslove, projekte, ja sam uvek vodila te najveće projekte, najveće klijente, puno putovala, a imala sam svoju finansijsko-pravnu službu koju to oni meni onda i pokažu te izveštaje, ja to nisam se mnogo ni udubljivala. I samo sam jedno shvatila da su oni mi rekli da smo mi najveći, da smo veći od svih ostalih i da... A ja sam trčala od jedne do druge agencije, mislim svuda sam imala neki menadžment, ali sve to ja više nisam umela da vodim. Jer kada dođe da zaista tako biznis postane veliki, onda mora da dođe profesionalni menadžment i onda zaista moraju neke emocije da se... I ja sam tada pozvala u tom trenutku nekako naši HR-ovi nisu imali tu vrstu iskustva, pogotovo za kreativnu industriju je potpuna druga vrsta i rada sa ljudima i kako se ljudi radi njihov assessment, koliko oni vrede i tako da sam pozvala jednu ženu iz inostranstva da dođe kod nas, da radi sa nama i sa mojim timom, da nam pomogne da sad mi to sredimo i onda ona meni rekla, baš ljudi primaju platu, preko sam naravno da primaju, ali kaže ovde niko ne, ovo je prva firma u kojoj ja ne čujem da ljudi pričaju o svojim zaradama i svojim bonusima nego da pričaju o tome na kojim su projektima, šta rade, da li rade ovo, koja im je funkcija, sve stvar nekog recognitiona. Tako da ja sam negde tako prema svojim kriterijumima pravila i tu neku opštu neku atmosferu i kažem u jednom trenutku je mene to sve počelo da preplavljuje, ja sam postala usko grlo, a veoma to što smo radili je bilo strašno napredno i sa druge strane imali smo velike te neke, kako kažem, ugovore koji su ako nešto uradimo u određenom, ako imamo, ne znam, da nam neka tajna procuri koja je poslovna, to su bili 200.000 eura, 500.000, to su ogromne bile svote novca i odgovornost. Tako da ja prosto na neki način mi je to sve negde u jednom trenutku, nije više mi pričinjavalo zadovoljstvo. Bilo je puno stvari koje ja više nisam voljela u tom procesu, koje su me zamarale i onda je mislim, desilo se i jedan nemili sticaj okolnosti zbog kojih sam ja delimično i, kako da kažem, i napravila AFU, a to je da opet u trenutku kada sam bila najmoćnija, kao onda i u Sačiju kod Cakana, kada doživite neki najveći uspeh, vi se i istaknete. I u tom trenutku, pošto smo jedna od najkreativnijih publicista agencija, potpisujemo sa Coca-Colom ugovor da budemo njihov kreativni hub kao za ceo svet i tako dalje. Moje kolege, opet neke iz Publicisa koji su dominirale, koji su bili decision makeri, oni su se malo udružili, biznis je bio isključivo moj i mojih partnera iz Beograda. Postali smo previše veliki i skupi da nas kupe. Publicis obično posle kupi agenciju, skopljuje, Publicis je većinski vlasnik, on je otkupio od mene. Ovo što se desilo u Beogradu je da su onda oni napravili neku kombinaciju s jednom drugom agencijom ovde, dali im Publicis licencu, meni je oduzeli na jedan veoma, kako da kažem, surov način ponovo i to je to šta rade muškarci u biznisu. A ja više nisam imala nekako ni snage ni volje da se borim, mogla sam, ali mene ta igra više nije zanimala. Moja agencija se, inače kad sam napravila svoju agenciju, LPT, Let's Play Together, to je znači i ja se upravo ovo, ja verujem da zajedno sve možemo bolje i da je bolje da imamo svaka manje zajedno nego da ja sama imam više i da onda ostanem sama. Tako da mene sve to prestalo više da inspiriše, sve mi je postalo previše i ja sam samo pustila
nisam se više čak ni borila, ni pokušavala da to sve vratim, jer to više nije bila moja igra. A kako nikada nisam radila samo zbog para, meni nekako novac nije glavni kriterijum da bi se za nešto opredelila. U tom trenutku, kažem, i dete je krenuo pubertet, shvatila sam da sam mu potrebna i da je to najvažnije da budem uz njega i da zapravo ja neću biti srećna ako sam na krovu sveta i glavna i prva u publici su u Parizu ili bilo gde drugo, a nemam vremena za svoje dete. Tako da sam bila onda naredne 3-4 godine full time mama i to mi je, mislim full time mama, onda sam radila gomilu drugih projekata, tako da nikad ja nisam samo full time mama, ali nisam radila tako na način na koji sam radila do tada. I koliko vam je to doprinulo, to je taj moment, možda možemo da kažemo tihovanje ili medveđeg sna na neki način gde se malo primirite. Ali ste se opet vi na velikoj sceni. Pa da, nisam se primirila zato što ja imam, moja agencija radi, na svu sreću Let's Play Together, LPT radi u Beogradu i tu rade moje kolege koji su sa mnom 20 godina i više. Ali vi kao vi, da. Mislim da, kažem, ali uvek sam ja i sa njima radila neke projekte, tako da, ali nisam radila ono non stop i da sam bila baš u žiži. Pa meni je to super zato što sam se prvo regenerisala i opet taj rad sa mojim detetom i taj prisustvo i u školi i sa drugom decom. Meni je sad, na primjer, najlepše što su mi 8. mart čestitale drugarice mog sina iz Pariza, koje su najinspirativnije, najfantastičnije. Meni je to bilo divno da mi one čestitaju i taj neki, kako da kažem, neka ta relacija s mladim ljudima, mi se podmlađujemo i regenerišemo na taj način. Tako da ja sam uvek aktivna. Aktivna u školi, sa drugarima, sa roditeljima, tako da, ali meni je to prijalo i meni je to potpuno, zato kažem, kod mene je drugačije jer moj posao je moj život i on nikada nije odvojen. Tako da se sve to prepliče. I podjednako mi je važan taj duhovni profit, emotivni koliko i finansijski. I daleko sam manje finansijski zaradila, mnogo više na ovaj način, ali na kraju krajeva mi i radimo. Ljudi, meni je to smešno kad ljudi rade nešto što ne vole, da bi onda jednom radili nešto što vole, a onda se desi da to jednom nikada možda ni ne dođe, ili da kad su već, da više onda to nemaju ni s kim da rade, da ostaju potpuno sami na nekom, kako da kažem, na nekom pijedistalu nekog uspeha koji zapravo i nije uspeh. A onda oni to kad shvate više nema povratka. Rekli ste, shvatila sam u jednom momentu da to više nije moja igra. I kako dolazi do tog trenutka kako prenesemo to na decu, to onda da pokupim svoje kofice i lopatice i da odem negde drugdje, ali da kažem ja sam ok sa tim i to nije moje utrošeno vreme, već je naprosto ta priča završena. Pa da, ali mislim ništa se ne završava. Kažem, ja sam u JAT-u dok sam radila bila najnesrećnija, a to je bila kompanija u kojoj bi tada ljudi dali sve da rade. I odande sam ponela neke fantastične kontakte, poznanstva, jedno opet fantastično iskustvo koje mi je značilo u onome što sam i postala građanka sveta, jer sam proputovala sa JAT-om na jednom visokom nivou, ja kažem iz biznis klase, videla svet. Tako da, na 10.000 metara. Da, tako da u tom nekom smislu isto sve te godine koje sam ja provela u advertisingu, one su meni donele ogroman jedan aset da ja danas mogu da radim neke projekte i da ja njih čas posla složim, jer iza toga stoje svi moji prijatelji, svi moji saradnici, svi koji na moj telefonski poziv se uključuju, pomažu, rade, doprinose i kako da kažem, to je nešto, tako da nikada nisam ja otišla, ja sam uvek tu i za svoje kolege, ako me neko zove i traži savet, ja vrlo rado, ta profesija je veoma teška, veoma kompleksna i neophodna, a njen značaj, nažalost, marketinška profesija čak ima i veoma loš imidž trenutno, jer agencije danas rade za jako male provizije, nemaju sredstava da investiraju u svoje ljude, u njihove obuke, kao što imaju korporacije ili kao što danas imaju tehnološke kompanije, tako da je jako, to je danas postao jedan veoma težak i mukotrpan posao, a svima potreban. I druga stvar je što svi misle da marketing mogu da rade sami, da je to stvar ukusa i lepih slikica i ja bi to, i obično ja se susrećem sa klijentima koji misle da oni to čak i bolje znaju, samo nemaju vremena sami jer moraju da rade neke druge stvari. Mislim, mi smo svi kreativni, svi raspolažemo nekom dozom kreativnosti, ali marketing je jedna ozbiljna metodologija, nauka i svaki proces ima, kako kažem, svaka kampanja ima ceo svoj proces, 70% toga su istraživanja.
gde mi uradimo kompletnu analizu nekog tržišta, potrošača, budućih trendova i onda samo je 20-30% zapravo kreativno, a sve prethodno je ozbiljno znanje koje... I danas, nažalost, i u marketinškim agencijama se svi ti koraci preskaču, odmah se ide na kreativni deo, ali onda većina tih kampanja ne funkcioniše i ne donosi rezultate. To je ono kako se vi rukovodite u kampanjama. Koliko kada generalno donosite vi odluke, prethodi istraživanje, analiza i ostalo? Uvek prethodi analiza i istraživanje. Nekad je, kažem, sednem baš pa istražim, a evo i kad sam kod vas trebala, ja sam pogledala sve šta vi radite, ko su bili vaši gosti, prosto da vidim da li je meni uopšte mesto kod vas, da li sam ja dobar izbor, da li ću ja biti dobar sagovornik, tako da uvek uradim analizu i kažem, nekad je ona zaista temeljna i uključim i neke druge ljude koji znaju bolje te stvari koje su bitne ili da procene, a nekada i sama, ali kažem uvek je prethodi. I rekli ste mi još nešto, ja mislim da će ovo biti možda prema ono što sam ja pogledala, vaš prvi intervju na YouTube-u koji je zabeležen, vjerojatno da postoji na televiziji i tako dalje, ali a čak i generalno u medijima vi se gotovo ne pojavljujete. Tako da čast mi je zato što ste odlučili, što ste rekli da zapravo ovdje. I šta je razlog tome? Pa u vreme to, na primjer, dok sam radila u advertisingu, bilo me previše u medijima. Tako da u jednom trenutku sam se i ja zasitila, a pogotovo stvari koje danas radim su potpuno, mislim, ja sam uvek radila nešto što je inovativno, jer kažem, takav sam tip, ja ne umem da radim me too projekte. Nisam u tome dobra. Neki ljudi znaju da vide neki dobar biznis model, malo ga nešto preprave, dodaju i naprave od toga nešto super. Ja prosto nisam taj tip i mene uvek privlači nešto što niko nije radio. I tako da u tom smislu sada projekti koje radim su zaista inovativni, globalni, zahtevaju opet mnogo promišljanja, mnogo čitanja, mnogo učenja, veoma su kompleksni. Uglavnom se baziraju na tehnologijama gde to nije moja jača strana, pa onda imam gomilu ljudi sa kojima se konsultujem i meni je potreban fokus. A ja sam uvek okrenuta ka budućnosti, prošlost je za mene prošla, volim nekad da se setim, ali ne volim ni da pričam, nisam ni čak ni dobro fokusirana i ne volim da prenosim pogrešno poruke. I ako nemam vremena da se dobro pripremim, onda ne volim ni da tek pričam nešto paušalno ili zato što smatram da svi mi imamo odgovornost za ono što izgovorimo i da to ima uticaj na ljude koji slušaju, tako da... Kako radite, između ostalog kad ste rekli da imate savjetnike iz oblasti tehnologije, jedan od njih je vaš sin, koga smo više puta spominjali, koji je također multipotencijalista. Kako izgleda rad zapravo sa ljudima, vi okupljate i ljudi koji postoje vaša porodica, ali oni koji jesu suštinski vaša porodica i tu baš ima mnogo i emocije i sve. I kako izgleda taj rad sa ljudima koji... Pa on je veoma napet i pun je uspona i padova, tako da gde su emocije u pitanju, jel tako, tu uvek ima, ali nam je svima zabavno i bitan je taj krajnji cilj, a to je da kad nešto uradimo, da se ponosimo i da nas to vodi negde dalje, da otvara neke puteve. Ja nikada ništa ne radim jednokratno. To uvek negde vodi i nekad ja mislim da će to da odvede negde, mislila sam, ali onda se ispostavi AFA kako sam je ja videla u trenutku kad smo je pokrenuli, potpuno je ispala nešto, ne 10, nego 110, jer smo vremenom učili, videli šta je potrebno, videli smo šta motiviše druge ljude da se priključe i kompanije i pojedince i sada smo kreirali jednu ogromnu zajednicu ljudi iz raznih oblasti i preduzetnice i tek žene i muškarce i tako. I sada mi svi radimo zajedno na tom gender i samo tako stvari mogu da se menjaju. Tako da tu je uvek važan samo iskren odnos, da možemo da iskreno primimo kritiku i da je iznesemo, a da ona ne bude zlurada, zlonamerna i da nekoga povredimo. Tako da, a bez toga jednostavno ne može da se ide napred. I ja sam uvek volela, mada to ljudi ne vole, da kažem ono u čemu smatram da neko može da bude bolji. I da meni to isto tako kažu. Zato što ono u čemu se udaramo mi po ramenima, ko je u čemu dobar, ok, i to treba, jer tako se promovišemo. To žene isto obično ne rade, muškarci to bolje rade da hvale jedni druge. Mi to ne radimo, tako da mi to sad kroz AFU i učimo, da uvek hvalimo jedna drugu i da na taj način dajemo kredibilitet jedna drugo i promovišemo, ali sa druge strane ja najviše volim kad
nekad mi neko kaže, to si mogla bolje, ovako ili onako, nekada ljudi nisu u pravu, ali to već što se mi objasnimo, ja dođem do, ili kažem odmah da, apsolutno si u pravu i to ću da promenim sve ili ću da... Tako da tako napredujemo tako što se suočavamo sa svojim propustima ili nedostacima i onda ili nađemo nekoga ko će da nam pomogne da to radi. Ne možemo ni u svemu da budemo najbolji, mislim, niti treba da budemo. Ja sam se sada setila razgovarajući sa vama jednog viralnog klipa na YouTube-u gde stoji jedan momak, onako neki proplanak i stoji jedan momak i džuska sami, ovako ga prvo gledaju, a posle kreću da mu se pridružuju. I to je stvari vrlo često kada govorimo o nekim neutepanim stazama, o nekim inovativnim projektima, često se navodi kao primer toga. Kako vi uspevate u tome? Da uspete da ubedite te ljude da vama zaista veruju, ok, vi kažete, ja u ovom trenutku ne znam čitav proces, ni šta ću da prođem, ali verujem da ćemo mi u tome uspeti. Ali ne znaju ni drugi. Obično, naprimjer, to sa klijentima, ja to njima, druge agencije, naprimjer, krenu da pričaju kako znaju, a u stvari ne znaju. I onda u procesu, pošto klijent zna najbolje svoj posao, on vidi da tu nešto fali i da to nešto nije u redu. A ja kažem, mi to nismo nikada radili, ali nije radio niko drugi. Ali ćemo mi sad to sve da izučimo i sa vama ćemo i onda ćemo to zajedno. Tako da u tome je da vi odmah, jer, ili ako nešto niste, onda ne možete da vredite da ste radili, da operišete čoveka ako niste nikoga pre toga operisali. Tako da, u marketingu se to radi. I mislim i u nekim drugim profesijama. Tako da, a ovo što ste rekli za tog jednog koji igra pa svi dođu, to je primjer koji najviše volim. Znači, to je power of one. Dakle, jedan čovek može da menja stvari i da može, znači ja sam uvek sebe videla, svi idu u jednom pravcu, a ja idem u suprotnom, pa se ovako još i guram. A oni me svi ovako nose unazad i vrlo često se tako osjećam kad radim neke projekte i onda je to polako, to je kao misionari koji su išli pa su nešto propovedali, pa su ih u početku gađali kamenjem, pa onda se pojavio jedan koji je verovao i to je to. Dakle, nije lako, nije jednostavno, ali ako mi verujemo u nešto što radimo i ubeđeni smo da možemo, onda možemo i druge da ubedimo. Vrlo često ljudi ne veruju ni sami, a pokušavaju da ubede druge i to je najveći u stvari problem. Kada vi u nešto duboko verujete, imate neka prethodna iskustva, ali imate i jasnu viziju na tom procesu šta znate, šta ne znate i to negde pošteno izložite i kažete drugima da su vam potrebni, upravo zato što oni znaju nešto što vi ne znate i da će doprineti, onda ljudi vole da se pridruže. Ali ako ste vi najpametniji, najlepši, najbolji, neće niko ni da vam se pridruži, jer šta ću ja, pa ti već imaš sve. Imate jedno lidersko predavanje Život kao avantura. Ja bih jako voljela ako ga održavate ili online ili Srbiji da me pozovete sledeći put, ali možete li reći mi na ličnom primjeru još nekom, da ste ih sada dosta rekli, kakav je to moment kada vi prevazilazite strah i kada se suočavate, cijela ova priča jeste na neki način sa rizikom? Pa evo, meni je najveći uvek strah bio da mi život ne prođe bez veze i da ga nekako ne propustim. Tako da... Kako do sad ocenjujete taj skor sopstveni? Pa relativno sam zadovoljna. Jel si 9 od 10 ili? Da, a nisam 9 od 10. Ali se trudim se da nadoknadim neke stvari koje nisam. Dakle, to je stalna neka introspekcija gde razgovaramo sami sa sobom, naše želje se naravno menjaju, prioriteti, ono što sam željela kad sam imala 20-30, sad je drugačije, ali neke želje ostaju stalno i onda, evo sad na primjer ove godine mi je želja da naučim neke stvari, to je da igram profesionalno i argentinski tango i salsu i tako dalje, što sam uvek želela, nekako sam smatrala da to nije bitno, a u stvari jeste. Došlo je vreme za to. Da, došlo je vreme i za to, šalim se, ali šta je strah? Strah je naš najveći pokretač i može da nas potpuno sputa. Tako da neki ljudi reaguju na strah tako što ih on pokrene i onda oni pobede, a neke strah porazi i onda se oni zakopaju i ne urade ništa. Tako da je strašno važno da svako shvati da se svi mi plašimo. Čega se svi plašimo? Plašimo se neuspeha, plašimo se da ne ostanemo sami, da ne budemo voljeni, jer ljubav je ono što svi mi se na neki način borimo. Kroz sve što radimo želimo da budemo voljeni i od svog okruženja i da budemo priznati i tako dalje. Tako da suština je zapravo u tome da
negde shvatimo da mi sami biramo svoju ulogu u životu, da se svi plašimo, dakle, svi smo na istom i svima nam je isto potrebno. Život je pozornica i pozorište u kome mi biramo ulogu. Da li ćemo, dakle, postoje 3 mogućnosti. Jedno je da budemo na sceni, a na sceni možemo da budemo od glavnog glumca, koji se najviše, i ako predstava uspe, njega najviše, a ako ne uspe, onda je on kriv i najviše se osramotio i obruko, ili možemo da budemo i statista. Ali smo ipak na sceni. Dakle, to je, ipak učestvujemo u tom životu. Drugo je da budemo publika, pa da onda možemo da budemo u loži, možemo da budemo tamo negde na kraju, gde smo ušli, neko nas je uveo pa stojimo, ali mi ipak učestvujemo, opet gledamo, imamo tu emociju, nešto smo proživeli, izmenili smo neko iskustvo. I treće, najgore je ovi što i nisu ušli u pozorište. Ni ne znaju da pozorište postoji i šta se dešava. To su ljudi koji potpuno nisu svesni ni gde žive, ni zašto žive, život im tako prolazi, oni su u nekoj toj svojoj mašini i danas u eri interneta, kada su nam sva znanja dostupna, zaista je sramota da čovek ostane neuk i da ne radi na sebi, jer kažemo, mislim, izreka, naravno, nije problem ako se čovek rodi kao glupak, ali ako umre kao glupak, da. A ko je najveća, hvala vam ja nikada nisam ovako doživljavala, ali potpuno ima smisla, ali dali ste mi dobar šlagvort za posljednje pitanje, a to je koje je znanje ili vještina koje je najviše nekako uticalo na vas? Da ste vi danas ova Žaklina sa kojom ja razgovaram. Pa to nije jedno znanje. To je upravo što govorim, ja non stop učim, non stop čitam, promišljam i ta znanja su uvek druga. Evo danas bez poznavanja tehnologije i nerazumevanja značaja tehnologija, koliko god da ste imali dobar biznis ili ste neka umetnica ili ste lekar, jednostavno nemate napred, jer ne razumete šta je potreba novog vremena. Tako da to stalno učenje i to što mi danas pričamo, to celoživotno, to je sad postalo, ali to je uvek bilo tako, da ljudi koji su bili uspešni, oni su stalno učili, sticali neka nova znanja i razumevali u kom pravcu se kreće svet i šta će biti budući trendovi ili šta su neki trendovi u nastajanju. Tako da to nije nikada samo jedna oblast, to je gomila nekih skillova koje stičemo usput da bismo postigli svoj cilj, a i ti ciljevi se menjaju. Tako da, kažem, evo u ovom trenutku je tehnologija i poslednjih 10 godina, ja naprimjer kad sam počela da radim za Microsoft, kad je Microsoft došao u Srbiju i radili smo tada legalizaciju softvera, mi smo do tada koristili softvere, nismo ih plaćali, trebalo je da objasnimo zašto sad treba ti softveri da se plaćaju ljudima, a da Microsoft nema loš imidž zbog toga. Sad kao deremo ljude, uzimamo pare za nešto što su... I onda, a ja u tehnologijama, ali nemam, ništa ne razumem, ništa oni pričaju. Onda smo i kao agencija dobili, bio je tender, ja sam rekla, vidite ovako, ja sam vaša ciljna grupa, ja imam veliki biznis i moram da razumem, ja koristim vaše softvere. Dakle, ako ja vas ne razumem, moram da vas razumem da bi ja to posle prevela nekim pitkim jezikom, to što vi inženjeri radite, ali oni pričaju potpuno drugim jezikom. Tako da svaki put vam treba i od tada zapravo sam ja shvatila značaj tehnologije i da to što ja nemam taj dar, kao što neki drugi ljudi imaju, inženjeri, i to razumeju da moram da uložim veći trud, jer prosto bez toga ne možemo dalje. Kao engleski, pa niko ne uči engleski što voli da priča engleski, nego što bez njega ne možemo ni da odemo, da putujemo, nekamo li da radimo neki ozbiljniji biznis, ili niko ne vozi kola što voli da vozi kola, nego da stignemo, pa neko vozi bolje, neko uživa, neko ne uživa uopšte. Tako da eto, danas su te tehnologije ključna stvar i žene naročito u njima zaostaju i vrlo često će vam reći to njih ne zanima i ne shvatajući da im od toga zavisi budućnost, jer tehnološka revolucija i digitalizacija jednostavno neće više priznavati osobe koje su digitalno nepismene, koje nemaju tehnološke skillove, koje nisu spremne da stalno rade na sebi i da uče, brzo stiču nova znanja. Znači nije više samo da učimo, nego da brzo učimo. Da. Žaklina, hvala vam na ovom razgovoru. Ovdje ćemo stati jer mogli smo da pričamo još jedno 2-3 sata na mnoge teme. Hvala vam. Vi ste prvi gost, ne prva gošća, prvi gost koja mi je donala cveće i to ipak govori o tom momentu podrška žene, žena ženi, koje nam nedostaje mnogo. Pa to nije samo podrška žena ženi, nego je to, ja volim da ulepšavam sve i volim da se ljudi bolje osjećaju i ja sama, i
to je neki opšte pristup, ne odnosi se samo na žene. Ja sam čak imala nameru da vam donesem jednu knjigu, ali nisam stigla da je kupim, tako da ću vam je poslati. A inače najviše volim da poklanjam knjige i kao što sam rekla da znanje je nešto što je, mislim, poklon koji možemo da damo jedni drugima i koji najviše vredi. Hvala i nema bolje poruke za kraj. Hvala vama. Hvala vama koji ste pratili ovo do kraja. Ostavite nam u opisu ove epizode komentare šta je to na vas najviše ostavilo utisak iz ovog razgovora sa Jacquelineom. Da